sada pozivamo Martu Savića. Imamo veliki aplauz za Martu. Veliki aplauz za Martu. Aha, izvinjavam se da vratim instrument. Dobro ste mi rekli. Dobro se ja te odnesem kući. Košta i to. Marta, jedna poruka s tvoje strane. Čini mi se da smo rekli, tako? Jesmo, ali... Pa nismo rekli, ali nije na odmet da poželim svim gledalcima TV Pinka srećnu novu 97. godinu. Odlično, hvala ti lepo. Što se tebe tiče, kad ćeš doći u emisiju, a što ne bi moglo? Kad me pozoveš. Odlično. Evo, ja te pozivam od januara, jedna emisija je tvoja. Bože, zauvek. Izvolite, idemo dalje, ajmo aplauz. Živo, živo! Bravo, bravo za Martu. Marta, svaka čast.